Kako sam ja tebe pitao za sponzore? Jednom u životu sam te pitao za kontakt od World of Warships. Nije lijepo, čućemo sad. Ja ne verujem šta pričali. Okej, pokaži poruku. Koliko laže lik, ja ne mogu da verujem. Okej, znači Simi je imao dosta tih nekih kao negativnih stvari, kao okej, sve to stoji, ja to razumem. Onda je po meni trebalo samo da iskulira, razumeš, ima veće probleme nego o tome da reaguje na to što ja pričam, jer ja sam totalno realno rekao situaciju kakva je, šta je bilo. Znači Simi i ja u posljednje vrijeme se čujemo, bukvalno znači samo kad on streamuje, znači lik me zove samo kad on streamuje. I to ono, brda vas zna. Znate realno da je činjenica, tako da on je to čak i priznao. Tako da sad ćemo da vidimo, da odgledamo celu situaciju i zajedno da prokomentarišemo jedan po jedan. Vidio sam da je rekao i neke laži i kao zbog toga moram da odgovorim. Tako da, ajde da vidimo šta je tačno rekao. Što da je isprozivao Simi? Simi te zove, ljudi, pa šta me briga, pa ne mogu da se javim, igram igricu i jebom. Znači, okej, okay, krećemo. Simi me zove taj dan kad likujem slučajno sam sebi broj, već sam se iznervirao i jesam malo pretjerao kao u smislu reakcije i sve to stoji. Ali okej, okay, jebi ga, svako greši itd. I kao u toj situaciji Simi me zove, ne zna, pritom ne zanima ga ni da pogleda moj live, da vidi da me zove milion ljudi, znači boli ga uvo. I kao okej, okay, aj ne zna, nema veze, znači ja ne mogu da se javim jer me zove bukvalno ceo grad. Tog dana sam bukvalno, znači slučajno likovao sebi fon, broj telefona, Simi me zove. I kao jebi ga, šta radim? Ali sekta što piše L, a da, jebi ga, klinci su, razumeš, ono kao ne ljutim se ni ja, nema veze, razumeš. I kao slučajno sam likovao sebi broj telefona, Simi me zvao, nisam mogao da se javim. Ali čak i da nisam likovao sebi broj, ne bi mu se javio. I kao jebi ga, razumeš, lik me zove samo kad mu nešto treba, to sam rekao poslije, sad ćemo da čujemo. Šta sad treba da se javim? Simi te zove. Ćao, sad sam vidio njega da pije vodu, ja ne ovo zovem, šta mi... Podraz Indije, podraz Indije, brate. Mi pišete, kao da me zove Kjeva rođena, buraz. Zovem i ja njega, brate, kad ne streamujem pa se ne javi. Jer je lik ono... Pičkica, neću sad da mu se javim. Koga jebe, brate. E, okej, okay, ovdje jesam popio L, okej, okay, priznajem, mislim L, u kom smislu? Pretjerao sam sa psovkama jer osjećao sam se, razumijete, ja uvijek tako psujem i prozivam i zajebavam se, ne iz maliciozne namere i realno u ovom već momentu, ako kao toliko pričam ovakve stvari, ne bi trebalo da ga psujem, trebalo bi da kažem na lep način, zašto ovako znam, svjesan sam da zvuči stvarno agresivno, zvuči znači preagresivno, ali pitajte bilo koga od mojih prijatelja, ovako pričam i sa njima, znači isto bi rekao kao kaka retard, kaka pičkica, nek puši kurac ovo ono, i stvarno zvuči preagresivno, ali stvarno nije mi to bila namjera da tako zvuči kako je zvučalo, i kao zbog toga mi je krivo, ali stvarno sam se iznervirao taj dan, ja sam sam sebi likovo broj, i on me još zove, a pritom se već dešavalo, znači uvijek me je zvao kad god mu je nešto, meni je već to bilo, konkretno problem sa njim, razumijete, uvijek me je zvao kad god mu je nešto trebalo i kao, meni je to smetalo, realno. Bukvalno kad me zvao tad jednom, kad je streamovo, ja sam spavao, brate, jer ja nekad znam da, ili da treniram pred stream, znači bukvalno sećam se zvao me i meni je plus na Don't Disturb, onaj mod, razumijete, zbog, zato što me pola njih znaju moj broj i neće da se pravdam, ali sad aj kao, na Don't Disturb bi bude i spavao sam, sećam se kad me zvao, spavao sam pred stream, da se odmorim, da budem dobar za stream, jer brate, nisu moji streamovi. Moji streamovi su hype i buraz, ja moram da budem ono energija dobra, razumeš? Tako da zato mu se nisam javio, eto. Prenesite. Okej, okay, slažem se s ovim, kao, realno, njegovi streamovi jesu hype, i, ali, znači, lik putovo, i to može da vam potvrdi jer sigurno će raditi reakciju na ovo, Simi, priznaj slobodno, da li sam te zvao kada si išao negde dole, ja mislim da si išao ka Mihajlu Madiću do Pirota, i rekao si mi, i sigurno sam da imaš chat, ja nemam više chat jer sam izbrisao, nažalost jer sam resetao fon, nisam očekivao da će mi biti potreban chat za ovo, ali siguran sam da se sećaš i sad slobodno priznaj Simi, slobodno, evo, ja, znaš da sam ja sam mnogo iskreniji od tebe i to mogu da potpišem, 100%, jer da nisam one stvari kao što se desilo ono za steak sponzorstvo što si probao onog liku da uzmeš ličnu kartu iz Hrvatske i sve, nikad se ne bi desilo, realno. E sad, ja sam tebe zvao
I rekao sam ti, brate, hoćeš da snimimo klip kad se vratiš, hoćeš da snimimo klip dok je odlaziš do tamo jer sam htio da snimimo video za moj kanal. Ti si rekao, prvo si mi rekao kao, ma nema veze, snimit ćemo prego što si otišao, i onda kad si otišao, ništa, nisi se javljao 7 dana, bukvalno mi nisi poslao poruku. Posle 7 dana opet ja tebi šaljem poruku i ti kuliraš, razumeš? I kao, okej, znači nećeš da snimamo, skroz cool. A pritom si ti taj koji je bio u fazonu kad je dolazio, kad je trebalo, prvo si ti inicirao da snimimo, menjamo automobile 24 sata, ja nisam imao nikakvu, znači nisam imao pod moranjem da ja s tobom razmenim auto, realno, i da snimimo taj video. Ja sam to htio da uradim, zašto? Zato što mi je u tom momentu tvoj content delovao do jaja. I znam šta ćeš reći posle u reakciji, zato što već znam gde ide. Znam da si pričao o tome kao, brate, i čoda nije mene cimo kao da snimamo kad sam ja imao 100.000 subova. Iskreno, ti si se mnogo promenio kao ličnost i kao osoba. I kada gledamo tvoje klipove od pre 3 godine ili šta god, iskreno, tada si mi delovao nekako, nije mi se sviđala tvoja energija. Sada mi se svidjela kad si krenuo da snimaš i aktivnije i mnogo mi se sviđao tvoj content, iskreno. Ali deluje mi kao da si se mnogo promenio na bolje od pre 2019. Jer ti sve vreme, pazi, ti sve vreme ideš sa pričom kako ja neću, ja snimam s tobom zato što tad nisam hteo, tačnije, zato što si imao malo subscribera. Ali, zašto bi ja onda, Bura, snimio video sa BBM? Zašto bi snimio video sa Huge Stuffom? Zašto imam istoriju da snimam videa sa manje poznatim YouTuberima od mene koji imaju mnogo manje subscribera i pregleda? Znači, šta ja imam od toga, razumeš? Evo, kao, sad ćemo da vidimo. Bibi, Čoda. Gledaj ovo, Bibi i Čoda. Znači, debeli medve. Dva videa sam snimio sa tvojim prijateljem kog sam upoznao preko tebe, a ništa nemam od toga. Ja nemam kao monetizaciju ili pare, ili neću ja kao dobiti na popularnosti od ovoga, razumeš? Ali, okej, okay, znam da ćeš ići s tom pričom posle, pa samo sam to tijelo na pamet. Slobodno. Nije tijelo da se javi bratu kad mu je trebala pomoć. Kad mu je trebalo pomoć? I sećam se da mi je poslao poruku, nije mu ništa trebalo, nego je nešto napisao kao, zvao sam te nešto, ne znam ja šta, znači, lupa gluposti, bukvalno, laj. Okej, okay, pokaži poruku! Koliko laže lik, ja ne mogu da verujem! Simi, ali zašto, evo, ako kažeš da imaš chat, pokazi poruku, posle naših poziva kad sam te zvao, kad si live-ovo, tačnije, kad nisi live-ovo, kad sam ja live-ovo, to, a vi imate stream, isto mogu da vam pokažem, zato što je ostalo je sve na YouTube-u, sećate se, ja se nije javio. Evo, sad sam siguran, ljudi, da pozovemo Simija, da se neće javiti, jer ja live-ujem, on ne live-uje. Znači, ja sam siguran u to. Koliko puta, samo uporedite situacije, koliko puta je Simi mene zvao, dok ja nisam live-ovo, i ja sam se javio. A koliko puta sam ja njega zvao dok on nije live-ovo i on se nije javio? Ja kad sam live-ovo, a on ne, nula puta se javio. I to je činjenica. Realno. Činjenica je i ja nemam ništa protiv toga. Znači, okej, okay, neće da se javi. E sad, pozovi ga da vidimo. Neće se javiti 100% ljudi, ali nema veze. Mogu da ga zovem ako hoćete. Ajde, evo, pitaćemo ga. Samo da ne likujem broj. Najjače. Na 3000 lajkova likujem svi mi je broj. Ajde, evo. Evo ga, zvoni. Brate. Gdje je brat onda? Imam jedno pitanje, može? Može, slobodno. Ajde, a sad live-ujem, samo da znaš, da ne bude posle... da ne bude posle, ti nisam rekao, okej. Okay. Ti si na ovoj tvojoj reakciji rekao da sam ja kad sam tebe zvao, znači da ja kad sam tebe zvao, da sam ti posle poslao poruku kako sam ja... rekao tebi, ma nije kao ništa, zvao sam te ovo ono, kad sam ja live-ovo, a ti nisi. Poslao poruku. Ne, ja sam rekao kao u fazonu, kao da je nebitno skroz, kao, nema veze kao nisam, tako ne. Ali ja tebi ništa nisam poslao, ti se samo nisi javio i to je to. I pazi, ti meni posle toga nikada nisi poslao poruku, šta je bilo, što si me zvao. A govoriš kako si upaljen bio na Dunati Srbi, spavao si, a nikad mi nisi poslao poruku, burazeru, kao, što je bilo, je sve okej. Okay. Uvek kad si me zvao si ti live-ovo, to moraš da priznaš da jeste istina. Jeste. Ti si mene uvek zvao kad si live-ovo. I dobro, i rekao si dalje, gledao sam ovo, rekao si da sam ja tebe cimao da te pitam za sponzorstva. Aj reci mi, molim te, jednom kad sam ja tebe zvao... Imam 2-3 screenshot, pa cimao si me priznat. Brate, daj mi vrlo potenci. Brate, to ovo što ono, znači, realno. Čekaj, ajde molim te mi reci, el ti stvarno veruješ da je to istina, jesi ozbiljan sad? Ozbiljno ti kažem, pa znam da si me pitao, brate, kao, jel imaš kontakt od Brzo Vočkipa, ja sam ti dao.
Da, i to je to. I to je bilo jednom. A samo mi reci sad, potvrdi slobodno da sam ja tebi... Čekaj. Potvrdi da sam ja tebi htio da nabacim sponzora, što nisi rekao, kada je bilo ono u Bosni kod Nedima Lepića. Ja sam zvao tebe i rekao sam ti, ajde Burazeru, jel hoćeš da ideš kao kod Nedima Lepića? Ti si rekao, neću, ja se ne gotim s njim. Znači, ja sam iz svoje dobre volje tebi htio da nađem sponzora, a... Ne, okej, okay, samo eto, ja sam, ne, sad ću ti objasnim, znači šta je stvar. Realno, slušaj. Ja tebe gostim i mislim pričam najbolje s tebi, ti samo znaš, kao razgoslavo. Ne, sad čekaj, pazi, kad si došao tada da snimamo taj dan, ja sam ti rekao, aj prvo da snimimo za moj, nisi hteo. Ja sam video, pazi, da ja nisam, da meni Bibi nije rekao, e, ajde čoda da snimiš i ti. Da, tako je, pazi, to ću da ti kažem, da ja nisam snimio, pa ja prank sam snimio bez tvog znanja, razumeš? Ajde, a možda dođeš na Discord, zato što te ne čujem dobro jer mi mnogo zvoni... Dobro, ajde ništa, okej, onda zvaću... Alo, srećno sa pesmom, sve to top. Ali čekaj, evo, potvrdit će i Bibi, posle zvaćemo i njega. Kad sam ja došao tada, znači ti si bio u fazonu, nećemo da snimamo klip za moj kanal, sećaš se da si to rekao, snimit ćemo posle neki drugi dan. Znači ja da nisam snimio taj dan klip... Ne, kako nisam teo, pa što sam ti onda rekao da ja hoću da snimim video? Ne, ti i ja smo, to je bilo posle. Ti i ja smo prvo smo snimali video za Porschea. Ti si mene bio pitao da snimamo. Ja sam rekao ajde. To što sam ja došao u Beograd i samo ja snimim jer brate ti si mrzovoljan, razumeš, ne radi ti ništa na YouTubeu ko pre niti Hasbera, razumeš, to je nešto drugo. Ali a kako možeš to da ti si prso, druže, ti čuješ sebe šta pričaš? Znači jo, ja ne verujem šta priča lik. Ti si najjači. Ne, slušaj, ja... Ne, sad ću te objasniti. Zato što ja hoću ovo sve da bude javno, zato što vidim šta radiš i vidim kakvu praviš armiju svojih fanova i sve to cool. Znači, okej, ne, ja tebe razumem. Ali ne možeš da pričaš stvari koje nisu istina i da pričaš kako sam ja milion sponzora molio za tebe, Buraz... Kako sam ja tebe pitao za sponzore? Jednom u životu sam te pitao za kontakt od World of Warships. Nije lijepo, čućemo taj zrao. Ja ne verujem šta priča lik. Ja sam u šoku. On je, slušajte, samo jedna stvar, a sad sam se baš iznervirao zato što ne mogu da verujem da je ona prekinuo ovako i kao nije htio da priča. Zvao bi ga u live, znači meni nije problem da ga zovem u live i da pričamo zato što znam tačno šta se izdešavalo i znam kako je bilo, okej? Okay? Činjenice da on kada je snimao tada ranije, okej, okay, ja nisam htio da snimam i to je skroz okej, okay, ja sam ga iskulirao. I sad završava se cijela priča na ovome. Simi hoće da snima sada samo kada se njemu snima, tačnije klipove koje on želi za sebe i to je to. I on ne želi da snima sa mnom kada meni treba nešto, što je činjenica jer je išao tada kod Mihajla Madića u Pirot. Očigledno je Simi samo ovdje imao u nameri kao imao ideju da to bude više kao poslovan odnos, neki poslovna saradnja. I to je skroz cool, pazite, ja nemam ništa protiv toga. Ali Simi je ovdje glumio, mislim kao glumio, bio je u tom fazonu kao sve cool i onda se ne javlja i onda okej, okay, ja sam shvatio kakav je kao lik, shvatio sam koliko je sati, bio sam u fazonu okej, okay, lik hoće da snima samo kad se njemu snima, zove me kad live-o, ja imam onda puno pravo da se ne javim kad on mene zove kad live-o, jel tako? Što bi ja morao da se javim?
Znači ja onda imam pravo da se javim kad doći i kad neću. I to sam rekao na streamu na grublji način, bio sam u fazonu, brate, neću da se javim, igram Counter, a on me zove samo kad mu treba nešto, kad on live-uje. I neću da se javim, i to je kraj priče. Ne možete da kažete da nije tako, to je činjenica. I Simi je sam priznao to, razumeš? A Simi drži ljude na distanci, Simi u ovom fazonu, okej, okay, brate, cool smo, snimamo, ali nemoj da mi prilaziš. I ja takav odnos ne želim. Ja nisam u fazonu da, brate, budem takav i to je to. E sad, ja ne, pazite, ja ne bi pričao ništa od ovog javno da Simi nije napravio ovo i da nije rekao da sam, da nije rekao laži, da sam ja njega cimao za sponzorstva ovo ono ranije. Brate, pitao sam te jednom u životu za sponzora da mi daš kontakt za Warships, a ja sam tebi isto tako htio da nabacim sponzora, jer sam ja htio da budemo bolji, da budemo prijatelji, razumeš? I onda si došao ti ovdje ispucao laži. Bolje, brate, pričaj o tome zašto si pokušao da ukradeš, tačnije zašto si fejkovao karticu, jebenu ličnu kartu, ovu osobnu od lika iz Hrvatske, da bi probao da dobiješ steak sponzorstvo ili šta god je tu bilo, kao. Probaj o tome da pričaš, zašto pokušavaš da se odbraniš od ovoga, što ja sve što pričam je tačno. Simi, ne možeš da kažeš da nije tačno sve ovo što sam ja rekao. I ti držiš distancu i to je skroz okej. Okay. I držat ćeš distancu, isto kao kad ima neko ko ne želi da kao bude ono blizak sa ljudima, drži distancu, skroz ok, imaš možda nešto zbog čega ne želiš da te ljudi povrede, možda te Janko povredio ranije jer ste bili jako bliski i povredio te, izabrao si lošu osobu, skroz ok, izgleda sam i ja sada izabrao isto tako lošu osobu, mislio sam ćemo biti bliži ili šta god, cimo sam te malo ovo ono, nisi se javljao. Ok, ja ne kažem da nije bilo i koristi s moje strane, ne mogu to da kažem, htio sam i ja da sam i video s tobom, ali zato što sam mislio da si takva sad, posle ovoga, ne želim da sam i video s tobom. I stvarno, respekt veliki za sve što radiš, imaš do jaja preglede, do jaja streamove, kontent ti puca. Ali, brate, iskreno, samo ne znam po koju cenu. Znam da gubiš prijatelje oko sebe, znam provereno znam da gubiš prijatelje oko sebe. I, brate, da li vredi, kao, da li vredi da izgubiš taj ljudski deo, razumeš? Ne mene što si izgubio, nismo ti ja bili sad kao wow, ali prijatelji oko sebe i kao ljude, to ti je moj savjet poslije svega ovoga, razumeš, ovo što je Ludar Kuće napisao, ajmo mir i ljubav, evo brate, ja stvarno imam ljubav za svakog, razumeš, jer ja kapiram da nismo svi isti, ti ne želiš možda da budemo bliži, da budemo prisniji, skroz okej, ali Buraz, realno činjenica je da iskulirao si, a mogo si da budemo okej, ti si iskulirao, držao si mene sa strane, skroz okej, razumeš, i kao jebi ga.